Počnite vikend uz dobre vibracije. Ostanite uz DMSA televiziju jer upravo počinju estradne vesti. Severina Vučković vredno radi i nestaje. Radi punom parom. Nedavno je objavila dve nove pesme od pet koliko nas očekuje u narednom periodu. Da ti vratim za sve ono što si mene lagao, da ti život Kako je nedavno i najavila, Severina je na svom YouTube kanalu objavila dve nove pesme koje se nalaze na A strani njenog novog albuma pod nazivom Sorry. Naslovna pesma Sorry i pesma Metak koju izvodi sa mladim trap reperom Nućijem predstavljaju dve od ukupno pet novih pesama koje će Severina u spotove predstaviti u narednim nedeljama. Album je plesni pop album i namenjen je svima koji vole zabavu, ples i sve što vole mladi. Zamišljen je bez patetike i pretencioznosti i uspela sam, izjavila je Severina. Spotovi za pesme Sorry i Metak dostupni su na YouTube-u, dok će cela A strana albuma Sorry od 4. jula biti dostupno na svim ostalim streaming platformama. Autor pesme, teksta i aranžmana na obe pesme je Filip Miletić, koji je ujedno kompozitor i producent celog Severininog novog albuma, dok oba spota potpisuje reditelj Nemanja Novaković. Za sledeću nedelju Severina je najavila izlaske pesama i spotove za pesme Nebo, Pravda za ljubav, a zatim i 100 stepeni. Metak, bolje i metak, nego da živim. Samo kad je petak, koža na stolu, na čelu meta, voziš me kući, ti interventa. Metak, bolje i metak, jer me sa tobom gute živi pjesak. Nema Beograd, nema ni Zagreb, nemaju lijeka za ljubavi ovakve. Dragi moji gledatelji i gledateljice DMSA televizije, puno vas pozdravljam i puno vas volim. Gledate DMSA televiziju, televiziju sa srcem, televiziju sa ljubavlju. Na veliku radost mnogobrojnih fanova, Joca Stefanović je nakon čak 5 godina pauze konačno objavio novu pesmu koja nosi naziv Odavno. Al' nema poteza na koji bih da igram. Kad mi je karta sećanja, sad jedino što imam. I nema pobede što poraz ovaj briše. Ti mrziš, a ja volim te i od života više. Joca Stefanović održao je nedavno promociju svoje nove pesme i spota koja nosi naziv Odavno, gde je okupio veliki broj kolega, prijatelja i pripadnika medija. Kako je sam istakao, Joca nije bio diskografski aktivan 5 godina i nova pesma je izašla u pravo vreme. Dugo sam radio na ovoj pesmi i mogu slobodno da kažem da je autobiografska, koja opisuje protekli period koji se desio u mom životu. Bilo je tu i lepih i manje lepih stvari, tako da sam ja tu emociju predočio u pesmu. Moram da kažem da mi je u stvaranju pesme pomogla Vanja Mijatović oko muzike, odnosno kontaktiranja sa grčkim autorima. Naravno, ne mogu da izostavim ni svog kuma, Acu Živanovića, koji je bio upućen u stvaranje pesme i kompletnu organizaciju. Ovo je za mene novi početak, istakao je Joca.
Iako nije objavljivao nove pesme, u poslednje vreme on je vredno radio za sebe i svoje kolege. Sve ovo vreme dok nisam bio medijski prisutan, ja sam radio, najviše u studiju, svoje pesme koje tek treba da izađu, ali i za svoje kolege. Muzika se uvek više gledala nego što se slušala. Ne mislim da su koleginice u prednosti i da posjeduju neke posebne atribute. Važan je izgled i za pevače kao i za pevačice. To je tako bilo i bit će. Ima prostora za sve, završava Joca Stefanović. Kad nije kada sećanja, sad jedino što ima. I nema pobede što poraz ovaj briše. Ti mrziš, a ja volim te i od života više. To bi bilo sve što smo vam pripremili, samo što se tiče ovog izdanja Estradnih vesti. Mi se vidimo i sutra u već dobro poznatim terminima. A do tada, znate već i sami, nemojte menjati vaše navike i ostanite uz samo vašu DM Sat televiziju.